Ko čemu mi o aflatoksinu? Pa šta ćemo kad živite u takvoj zemlji? Uvek morate da imate keca u rukavu ili magarca pored sebe, kažem ja. Mislim, ako kojim slučajem ovo sa šejkom i kamiljim mlekom baš i ne bude išlo kako treba, onda prelazimo na plan B. To jest sa kamile silazimo na magarca, vidiš, nije loše kad se siđe nekad sa magarca. Selimo se u prirodni rezervat Zasavica. Tamo žive magarice koje vode zdrav život, jedu zdravu hranu. Pa ne hrane se oni kukuruzom i tako, razumete? Ma razumem ja, jel to znači da sigurno u njihovom mleku nema aflatoksina? Dok da garantujem jer nije išlo na analizu. Ali na osnovu toga s čime mi hranimo, nema šanse da bude. Ako nema šanse, onda da sa kravljeg mleka pređemo na magareće. Pa da, je to skupo, pa sad vi vidite. Pa koliko je to skupo? Koliko košta? 4600 litra. Pa jeftinije nam bude ovo kamilje što će šejk da nam donese. A ovo ćemo magareće onako deluxe pakovanje da mi sačuvamo. Pa kad stigne šejk mi njega da iznenadimo. Ako se trampimo za početak, a onda pravimo anti-aflatoksin koaliciju. Srbija ima rešenje za sve.